hitno otvaranje, pa još hitnije zatvaranje. Hoćemo vakcine, pa nećemo vakcine. Zakažite izbore, otkažite izbore. Red protesta, red blokada, red nasilja, red izbora. Tako nam je bilo prethodnih godina. A šta kaže Ustav? Šta je dozvoljeno, a šta ne? Zna li se ko, gde, kada i kako može da protestuje kada se sloboda pretvara u svoju suprotnost? Pitamo redovnog profesora Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Vladana Petrova. Dobro jutro, predošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i hvala ovako. Drago mi je da sam prvi put sa vama u emisiji. Jeste, prvi put u mojoj emisiji. Hvala vam mnogo što ste ovde ovoga jutra. Šta, dakle, ajmo odmah ovo najjednostavnije za mene pitanje, a to je šta kaže Ustav, ko, gde, kada, kako može da protestuje, šta je u skladu sa Ustavom? Pa vidite, Ustav ne kaže baš sve to tako precizno, ali predviđa jednu slobodu koja se, evo, da pročitamo tačno, u Ustavu naziva slobodom okupljanja i koja se još naziva mirnim okupljanjem građana, koje je slobodno. Dakle, odmah krećem sa tim akcentom, mirno okupljanje. Da li onda nemirno okupljanje ili okupljanje koje već u najavi predstavlja nekakvu pretnju, možda primjenom sile, pozivanje na bilo kakve oblike nasilja prema objektima, najvišim državnim institucijama, parlamentu, vladi, predsjedniku republike, prema običnim ljudima, da li je to onda mirno okupljanje? Već u samoj najavi, u samoj pripremi, kasnije u organizaciji itd. Dakle, Ustav da, on proklamuje pravo na slobodu okupljanja pod uslovom da je to okupljanje mirno i naravno kao i većinu tih političkih prava koje Ustav predviđa, počev od svima poznatog izbornog prava ili također slobode misli, izražavanja mišljenja, slobodu udruživanja, predviđa i određena ograničenja u vršenju tih prava. I to i svi građani, ne moraju biti pravnici ili politikolozi, znaju da je prvo i osnovno ograničenje u tome da vi kad ostvarujete svoja prava ne bi se smeli da ugrožavate ili, ne daj Bože, povređujete prava drugih građana. Znači, recimo, ta sloboda okupljenja ili kako smo očigledno navikli da je zovemo, ispade da je to neko pravo na protest. Ja sam u tekstu u politici koji je očigledno izazvao pažnju, možda bio neposredan povod i za poziv u ovoj misiji, rekao da se izgleda kod nas ustalilo između ostalog to da postoji nekakvo pravo na protest. I to pravo na protest, vi ste tako i naslovili, pravo na protest bez obzira gde, kada, na koji način. Ako bi takvo pravo na protest postojalo, evo ja bih poput onog engleskog lorda u 19. veku koji je rekao da ću dobru nagradu onome ko mi pronađe pisani primjerak engleskog ustava, ja bih također mogao da dam neku nagradu onome ko kaže evo, postoji pravo na protest i to na način na koji se ono često prikazuje ili ostvaruje. I još jednu stvar... Mislite pa bez ikakvih ograničenja? Pa bez ikakvih ograničenja, znate. I sada vam kažem nešto, ne bih želeo nikome da upućujem preterano jake kritike, ali i državni organi moraju da rade svoj posao. U nekoliko navrata, sećam se dobro jednog svog kraćeg intervjua u vreme kada je recimo jedna grupa političara i drugih ljudi nasilno upala u zgradu RTS-a pre nekoliko godina. Ja sam tada rekao da... Ja sam tada radila na RTS-u, možda da kažem. Da. Znate šta, krajnje iritantno i to je najblaža moguća reč. Kada vidite da neko na silu pokušava da ometa ljude koji nešto rade. Kad vi radite, radite. Možete da radite, pa možda i da grešite. Možete da radite, pa i da ispravite svoje greške. Ali u svakom slučaju radite i pokušavate da uspostavite neki kontinuitet procesa rada u kom ima nekih rezultata, dobrih ili loših. E sad, neko sa strane koji sve to posmatra ima očigledno i dovoljno vremena, ima očigledno i dovoljno financija, ne ulazim u izvore finansiranja, ali i to je jedno važno pitanje i sa stanovišta Ustava i zakona, ko sve to finansira da neko može redovno da protestuje. Znate, svi mi živimo u jednom svetu, složit ćete se kada nam je dan prekratak, kada imamo jedan kaleidoskop
kolaž različitih aktivnosti koje treba da obavimo ako živimo normalno ili ako težimo da živimo normalno. Ko su ti ljudi koji imaju vremena da se neprestano bave protestima? I vi ste vrlo sažeto opisali u vašem uvodnom delu šta smo mi samo ukratko u nekoliko godina imali prilike da doživimo. Pazite, sloboda okupljanja, sloboda kretanja koja je vezana za slobodu okupljanja, sloboda izražavanja mišljenja i sve ostalo. To su nesporno, kako mi ustavni pravnici kažemo, fundamentalna prava, dakle osnovna prava. Ali prava što su veća, što su dublja, što su važnija, nose sobom i odgovornost. I to je nešto što je i na stranu državnih organa, koji moraju da vrše nadzor nad ostvarivanjem tih prava, a s druge strane, pogotovo kad reču o ovima koji žele da protestuju. I pritom, verovatno ćemo i o tome nešto malo, ja ni u kom slučaju nisam došao da ovde ubeđujem narod ili građane Srbije da ne treba da se okupljaju. Ne treba da izražavaju svoje mišljenje. Ali jednostavno i Ustav i odgovarajući zakoni, a u ovom slučaju konkretno zakon o javnom okupljanju, predviđa način, proceduru, pa čak donekle i sadržinu svega toga. Ne možete vi o svemu i svačemu kad god vi želite. Stvarate jedno neredovno stanje koje traje. Vi kažete redovno vanredno stanje. Ja kažem redovno vanredno stanje jer nekako polazimo od toga. Yes. I vi ste krenuli od toga. Mm. Imali smo, nažalost, to vanredno stanje povodom korone. I ja često i mojim studentima imam običaj da kažem, znate, kao da iz njega nismo izašli. E sad, imamo naravno u državi ljude, poput predsjednika Republike, koji se očigledno, hvala Bogu, ne obaziru na to da li je stanje redovno ili vanredno. Oni rade svoj posao. Ali imamo, nažalost, i one koji pretenduju na vlast, a koji očigledno misle da je jedini način da se na vlast dođe neredovnim putem, a onda verovatno i da vlast ostvaruju na isti način. Jer, pazite, to građani Srbije treba da znaju. Ko se zaklinje u pravo, on mora da ga poštuje skoro pa u svakoj situaciji, da ne kažem uvek. A ko tvrdi da će pravo poštovati onda kad na vlast dođe, a da se do tada neka osnovna pravna pravila i principi na njega ne odnose, a jedno od osnovnih pravnih pravila je i poštovanje drugih ljudi, potreba da vi ispoštujete ukoliko neko želi da protestuje, neka protestuje, ali neko želi možda da šeta, da provede neko vreme u prirodi, da provede neko vreme u restoranu, u kafiću i tako dalje. Znate, kad razgovarate, ja upotrebam taj izraz možda o nekog vređa sa običnim ljudima, običnim građanima, vi ćete najčešće čuti od njih da kad čak imaju zamerke na vlasti, one koji vrše vlast, oni nekako gledaju da žive normalan život, da ispolje neku kritiku, ali ne vole previše da učestvuju u nečemu što bi podrazumevalo potpuni zastoj života. Jer tih zastoja smo, nažalost, da ne idemo previše u prošlost, ali ajde od 90-ih imali. I ja mislim da je svakom običnom čoveku dosta više tih vrsta neredovnih situacija koje ste, kako ste vi opisali, koje su maltene na dnevnom nivou. Biće protesta? Neće biti protesta. Biće ovoliko ljudi? Neće. Šta je tema? Da li je tema protesta ili nešto što se nalazi iza i tako dalje. Da, znači, više stvari ste ovdje sada otvorili. Ono što jeste interesantno, to je da se onda često kaže da se protestuje zato što mi živimo u zarobljenoj državi, zato što institucije ne funkcionišu, sudstvo je zavisno od izvršne vlasti, a istovremeno ti isti ljudi se hvale u javnosti brojem sudskih presuda koje su donete u njihovu korist. I onda tu imamo jednu, potpuno su ljudi zbunjeni i možda ovo što vi sada pričate je odgovor leži u tom istraživanju koje je Demostat objavio pre nekoliko dana, a to je da je više od polovine građana Srbije ima negativan odnos upravo prema tim ekološkim protestima koji su sada u toku. Ili takozvanim ekološkim protestima. Ne bih želao ni u kom slučaju da umanjujem značaj bilo kog oblika manifestovanja slobode okupljanja. Čak bih izbjegavao više taj izraz protest. Demonstracije su jedan od zakonskih izraza jer vi demonstrirate
pokušavate da iskažete neko svoje mišljenje, neki svoj stav i tako dalje. Ali da se vratim na ovo što ste pitali, ja kao sudija Ustavnog suda ne mogu da komentarišem i ne bih da komentarišem čak ni generalno rad pravosuđa. Ja čak i ne razumem kolege, čak i u ovim stručnim udruženjima, raznim nevladinim organizacijama koji kao sudije komentarišu rad pravosuđa. Pa oni su deo tog pravosuđa. Oni svojim individualnim primjerom, svojim postupanjem, svojim presuđivanjem treba da doprinesu da pravosuđe makar za nijansu bude bolje sutra nego što je bilo juče. A ovo što ste rekli da se obično oni koji dobijaju i pozitivne presude, odnosno presude kojima se na neki način njima daje za pravo, je li tako? Pa to je, ja mislim, jedan osjećaj, ljudski osjećaj nekakve uskraćenosti koju uvijek imaju, ja ću biti slobodna, kažem, ljudi koji se uglavnom samo nekim kritikovanjem i kritizerstvom i bave. I onda oni stalno govore kako bi trebalo da bude, ali gotovo nikada ne polaze od sebe. Znate, ja sam veliki protivnik tvrdnje da su naše institucije zarobljene. Ja čak iskren da budem, ne znam, a možda nisam dovoljno obrazovan, inteligentan, da znam šta su to zarobljene institucije. Da li smo se, recimo, vi i ja ovde dogovarali tačno šta ćete me pitati ili šta ću ja odgovarati? Ne. Ja sam vas samo zamolio da poštujete činjenicu i vi je poštujete, da sam i sudija Ustavnog suda i da ja ne mogu davati, kao što možda neke druge kolege iz sudstva daju, nekakve političke izjave. Naravno, da. Ja ne smijem da stajem na stranu ni jednu ni drugu, ali kao običan građanin mogu da, i kao profesor pravnog fakulteta, mogu da primetim da mi moramo da edukujemo i vi kao mediji i mi kao profesori građane, a naročito mlade ljude, da oni imaju svoja prava koja moraju ostvarivati na neki pravom propisani način uz pravno dozvoljeni cilj, a ne razobručeno, ne bilo kako. I da onda, naravno, kad god i dođe neka presuda suda koja nije možda njima na volju, oni takve presude vrlo često generalizuju. Znate, jedna ili dve presude, toliko mogu da se pozovem na ustavno-sudsku praksu, ne znače da je u pravosuđu da ne postoji, kako bih rekao, jedna ispravnost u odlučivanju u većini slučajeva. Uzmete jedan primer i onda njega uzignete na nivo opštosti. Ili obrnuto. Znate, i toliko bih mogao da kažem, znate, to verbalno i kroz medije i kroz društvene mreže, pa i svojevrsno zastrašivanje ljudi, pa i nosioca pojedinih funkcija, u smislu, stvara se jedna pretpostavka da mi radimo po nečijem diktatu. Ja sam u više emisije i ranije, kada sam gostovao češće povodom ustavnih amandmana o pravosuđu, govorio da ja uopšte ne znam šta je taj diktat o kome ti ljudi govore. Nikada me niko iz vlasti, a pogotovo ne predsjednik Republike, pozvao i rekao uradi ovo ili nemoj da uradiš ono. Ali ti ljudi valjda, ja, pošto neke od njih ili njihovih podržavaoca iz redova intelektualaca poznajem sa fakulteta, oni verovatno polaze od neke, nije to ni pretpostavka, nekih očekivanja ili možda nečega što se u nekim krugovima zaista radi. Možda bi bilo logično da pozoveš nekog svog prijatelja i mu kažeš uradi ovako. Međutim, nije to baš tako. Drugim rečima, ne bih želeo da zvučim kao predsjednik Republike i da ga ovdje citiram baš kad kaže država nije igračka. Ali država i institucije ne funkcionišu baš na način kao što to oni, zamislio, da, koji možda nikada i nisu bili u institucijama. I znate, to je jedna važna stvar, oprostite. Važno je ući u institucije, ali je važno znati kako kroz institucije ostvariti bolje društvo. Ako ste vi tu nemoćni, ako nemate dovoljno znanja, motivacije, kreativnosti itd., pa vi ćete, naravno, čak i kad ste ušli u instituciju, uvek tražiti neki van institucionalni, ulični put da ostvarujete svoje neke trenutne ciljeve. Oni se vrlo brzo menjaju. To i nisu ciljevi. To su više, znate, cilj. Ali šta, izvinite, sad što vas prekidem, profesore. Dakle, to je, sad kad ste to pomenuli,
To je negde, čini mi se, i opšte mišljenje postalo i oni koji vrlo oštro kritikuju vlast kažu da se opoziciono delovanje u našoj zemlji svelo na traženje tog crnog labuda ili čekanje da se pojavi taj crni labud, da to je neki negativan događaj koji će onda da se iskoristi, da se okupi jedna određena masa ljudi, dovoljna masa ljudi i da se vlast sruši na ulici. Da. To je utisak. Koju opasnost vidite dalje, iz toga? I šta dalje? Gde nas to vodi? Čak i kad bi se tako nešto moglo zamisliti, čovek uvek mora, čovek koji želi da se bavi politikom, pokušava da se bavi i želi da dođe na vlast, mora da zna šta će raditi već prvog dana kada na vlast dođe. Znate, tako mogu i mala, ponekad zločesta, što bi se reklo, deca da razmišljaju da je samo važno da bude, da dođe negde i da onda može da radi kako god hoće. Nije to baš tako. Znate, ja ovo govorim i sa pozicije čoveka koje neke funkcije vlasti, makar na fakultetu i univerzitetu, vršio. Znate, mi sad na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu imamo jednu, za mene, strašnu situaciju. Nemamo izabranog dekana i upravu, nego jedno vede stanje. I to postaje polako nešto što je podrazumevano, što se pretpostavlja. Ljudi su spremni da kritikuju, da oštro kritikuju i aktuelnu upravu koja je još uvek tu, ali nisu spremni da preuzmu odgovornost. Zašto? Pa kažu, znate, ne bih se lišio te svoje slobode, lakše mi je da ponekad dođem i manifestujem nezadovoljstvo, ali ne bih da preuzmem te mehanizme vlasti jer nisam sasvim siguran i šta bih dalje radio. Ne mislim da su svi baš političari koji su u takozvanoj opoziciji takvi, ali moram da kažem i kao profesor prava da ja, nažalost, mislim, ne nažalost, nego mislim da, nažalost, u našem društvu već godinama nema ni opozicije. Ja vas podsjećam, i vi ste politikolog, opozicija podrazumeva na prvom mestu organizovano delovanje. Sve ovo što mi vidimo, ad hoc, takozvano delovanje, od dana do dana, od slučaja do slučaja, je sve, ali neorganizovano. To je jedno. I drugo, znate šta, čekati crnog labuda, ja bih radije preporučio da se razmišlja o jednom delovanju koji će izvesti jednog dana neke ljude koji će biti profesionalni političari. Znate, lako je za sve okrivljavati jednog čoveka, a nemati alternativu. I čak i za nepostojanje te alternative okrivljavati jednog čovjeka. Ja tu ne govorim samo o predsjedniku Republike, govorim i o nekom čak sopstvenom iskustvu. Znate, na tom fakultetu pa i u nekim drugim institucijama. Vrlo često sam imao prilike da čujem, pa Vladan Petrov se širi. Vladan Petrov radi i nešto što drugi nisu radili. Pa možda to i radim zbog toga što drugi neće da rade. Zato što se iz raznih razloga sklanjaju, a onda iz onako dosta udobne pozicije, pa čak i pazite pozicije ulice, jer ona je u prethodnih nekoliko godina omogućila zbog te neke redovnosti protestovanja da i državni organi mnogo više vode računa kako da ne primene neku meru koju su po zakonu dužni da primene, kako u stvari da sebe zaštite. Pa pogledajte, meni je ta slika jako upečatljiva od prošle godine pred novu godinu, umjesto da u vreme pred kraj godine svi makar malo budemo pozitivniji, veseliji, koliko ko može. Mi smo gledali nemile scene gde se policija brani od nekih građana. Nije tu bilo reči o nasilju policije nad građanima, nego o nasilju nekih građana nad policijom, a onda se nalaze načini kako da se opravda pozivanje tih istih ljudi na individualnu odgovornost, znači kažnjavanje tih ljudi, ne organizatora skupa, jer pitanje je da li tih organizatora skupa uopšte ima. Dakle, oprostite, dosta sam pitanja otvorio. Da, mislite da se sklanjaju ti ljudi od odgovornosti. Znate šta, sklanjaju se, ima, kao i u drugim nekim situacijama, ima ljudi koji vole da se pomere zato što znaju da kad bi se pojavili i ono malo podržavaoca, možda nekakve ideje bi pobeglo glavom bez obzira. I nije to samo slučaj sa ovim protestima na ulici. Ali profesore, morali policija da reaguje? Evo, sami ste rekli, evo ja sam pomenula te događaje koji su, evo, od korone, majske tragedije
da i ne pominjem, pa sve danas do litijuma. Imali ste te napade na policiju, nasilje prema policiji, imali ste, nažalost, nasilje prema građanima za vreme u izbornom danu, koje je zabeleženo, dokumentovano. Dakle, mora li policija da reaguje? Može li neko da blokira prugu, da blokira međunarodni koridor? Vidite, šta policija mora da radi po zakonu u tim slučajima? Vidite, da ne bi bilo profesorske ili čisto ovako neke opšte priče, ja ću vam samo... Da bi zaštitilo građane. Ja ću vam samo, a neka svako proceni šta to tačno znači, pročitati jednu odredbu zakona o javnom okupljanju, koja kaže sledeće, samo oprostite da vidim, pošto sam naravno, ograničenje slobode okupljanja. Evo recimo i ovo. Pazite, kaže, kada postoji ugrožavanje bezbednosti ljudi i imovine, ili kada su postoji pozivanje i podsticanje na upotrebu nasilja. Sve su to razlozi da se već unapred ograniči sloboda okupljanja, odnosno čak i spreči, možda i pre samog okupljanja, organizovanje jednog takvog okupljanja. Naravno, i da se ono zaustavi ukoliko se u jednom trenutku čak i pojave indikatori da će do toga da dođe. Ali, evo ga, mesto okupljanja. Pazite, ne treba da budete pravnik. Ja imam običaj to često da kažem. Kako možete da tumačite drugčije odredbu koja kaže okupljanje nije dozvoljeno na mestu na kojem zbog karakteristika samog mesta ili njegove posebne namene, preti opasnost od nastupanja ugrožavanja bezbednosti ljudi i imovine. Dakle, molim vas, ne samo da na jednoj međunarodnoj saobraćajnici ne možete protestovati. Pa vi ne možete protestovati čak ni na ulici koja je prometna u bukvalnom smislu reči, zato što, pazite, vi time ugrožavate bezbednost ljudi koji protestuju, ugrožavate bezbednost ili slobodu kretanja i neka druga prava, da ne kažemo mnogo ozbiljnija prava, pravo na zdravlje, na život ljudi. Dakle, postoje po zakonu prostori gde se može protestovati. Mi smo to, moramo uputiti jednu kritiku, ali kritiku s razumevanjem o vlastima, to je, mi smo to toliko liberalizovali da je valjda dovoljno samo da budemo manje više sigurni da neće biti primene nasilja, po tim podrazumevamo najčešće samo fizičko, a ne psihičko nasilje velike većine građana koji prosto u datom trenutku žele ili moraju da rade nešto drugo. Možda žele da stignu na posao. U bolnici. Možda će zbog toga kod nekog privatnika izgubiti posao. Znate, svi mi imamo pregrš primera, a i meni se često desi da me pozove neko, kaže ja kasnim, meni će moj poslodavac dati otkaz, kuda da idem, zovu mene jer misle da znam, kuda da idem, kojom maršrutom, kojom putanjom da zaobiđem ove ljude. Nemaju oni ništa protiv tih ljudi, ali moraju gledati sopstveni život. Znate, kad posmatramo tako životno stvari, onda možemo da vidimo da ta sloboda okupljanja i tekako može da bude zloupotrebljena, kao isto i sloboda izražavanja na društvenim mrežama koju ne možemo da sprečimo, ali koja se svodi na to da vi bezimeno, da li imate ime i prezime ili ga nemate, bez ikakvih argumenata optužujete i osuđujete ljude samo zbog toga što su vam u lice ili u nekoj televizijskoj emisiji rekli istinu. A to je da morate da se ponašate pristojno, da poštujete neki pravni poredak koji nije propisan od strane nosaca vlasti, nego od ustavotvorca. I da sloboda ne znači da možete da gazite slobodu drugog. Zamislite, evo, ne preko sutra, danas je subota, sutra je nedelja. Ja sa mojim studentima imam jedno, kažemo, okupljanje u Narodnoj skupštini. To su novi studenti, brucoši koji dolaze. A čujem i vidim u nekim medijima da ima poziva da se ide na parlament ili već ne znam ja šta. Pa zamislite
kakav je osjećaj te dece koja treba da dođu u visoki dom Narodne skupštine, možda po prvi put u životu, kada mogu makar da čuju da neko planira u nekom trenutku da u takvu skupštinu leti. Dakle, moramo voditi računa o tome da je opšta sigurnost jedan od osnovnih postulata i najvažnijih prava u sistemu vladavine prava. Mi smo na evropskom putu. Valjda ta Evropa i traži od nas, evo juče smo čuli, čini mi se i od ambasadora Hila, samo vi poštujte vladavinu prava i ući ćete u Evropsku uniju. Evo, ajde da se potrudimo svi u institucijama da to radimo. Hvala mnogo. Mislim da je ovo najbolji način da završimo. Dakle, naravno, sloboda okupljanja, da, samo ne ugrožavanje drugih. Hvala vam mnogo što ste bili ovde.